kad mlidijah umreti. Lis je žuti veće po drveću. Lis je žuto dole veće pada. Zelenoga više ja nikada vidjet neću. Glava klonu, lice potavnilo, bolovanje oko mi popilo, ruka lomna, telo izmoždeno, a kleca mi slavačko koleno. Dođe doba da idem u groba. Zbogom, Žitku, moj prelepi sanče, zbogom Zoro, zbogom beli danče, zbogom svete nekadanji raju. Ja sad moram drugom ići kraju. O, da te tako ja ne ljubljah, žarko, još bih gledo tvoje sunce jarko. Slušao groma, slušao oluju, čudio se tvojemu slavuju, tvojoj reci i tvojem izvoru. Mog života vir je na uviru. O pesme moje, jadna siročadi, deco mila mojih leta mladi, htedoh dugu da sa neba svučem, dugom šarnom da sve vas obučem, da nakitim sjajnijem zvezdama, da obasjam sunčanim lučama. Duga bila pa se izgubila. Zvezde sjale pa su i presjale. A sunašce ono ogrejalo i ono je sa neba mi palo. Sve nestade što vam dati spravlja. U traljama Otac vas ostavlja.